Kuc, kuc! Dobroveče, dragi ljudi, i dobrodošli večeras u naše novo druženje. Moje ime je Tanja Živković i pratite izazov Zahvalno srce je magnet za čuda. Polako, polako, mi stigo smo do zadatka broj 28. I, kao i uvek kad se družimo, tako će i večeras biti. Sačekat ću vas par minuta da se okupimo i onda krećemo naše predzadnje druženje u ovom našem divnom izazovu Zahvalno srce je magnet za čudo. E, dok vi dođete, ja da iskoristim priliku da moj lajvić podijelim. Nadam se da hoću. Hoću. I onda se mi družimo kao i uvek. Pa možete se javiti čisto da vidim ko je večeras sa nama. Ko se večeras druži sa nama? Pozdrav za Mihajla, za Bredu. I polako, ja ću vas sačekati. Minut, dva, tri. Da vi dođete. E, samo da isključim ovo da ne ide duplo. Nisam li uspjela? Jesam, e tako. Da se ne mešaju zvukove. A dok vi stignete, ja ću vam ispričati jedan dobar vic koji mi je malo prestigao. Pošto ljudi, vidjeli ste da i sama volim da pravim šale na temu Piroćanaca i odakle sam i ja sama. I malo pre mi je stigao jedan vic, kaže, otišla dva Piroćanca da prijave nestanak supruge u policijsku stanicu. I sad opisuje prvi. Znate kako? Pita ih ovaj policijski službenik da opišu kako izgledaju njihove žene da bi znali da ih nađu. I kako se zove vaša žena? Pa kaže, znate šta, moja žena je Zorica. Pa kako izgleda Zorica? Pa znate kako, visoka, plava, ima duge noge, jako zgodna, velike grudi. I ovaj policajac zapisuje, a ovaj drugi Piroćanac, što mu isto nestala žena, gleda ovako i pita ga policajaca, vaša žena, kako se vaša žena zove, kako ona izglede? Ma pustite vi moju ženu, nego da idemo da tražimo Zoku. Hvala, lepo ti stoji crvena boja. Ne znam ko je to rekao, ali hvala. Ja, to je moja omiljena boja. Do pre par godina uopšte nisam ni znala da ja volim, jer sam non stop bila neke crne boje, brown boje, sive boje, sve nešto neutralno. A sada znam da jako, jako volim crvenu boju i hvala vam na tome. Čekam vas da dođete, da se okupimo i onda krećemo, dragi moji ljudi, kroz 28. zadatak u izazovu Zahvalno srce je magnet za čuda. Znači, nevjerovatno. Polako, polako, stigo smo mi. Da li verujete da nam je ovo 8. nedelja kako radimo ovaj izazov? Meni je proletelo. Kad smo krenuli da radimo, onako djelovalo je wow, bit će tu puno vremena, bit će tu puno truda, puno svega. I vreme, ljudi moji, za čas prođe. Mnogo je veliko pitanje šta ćemo učiniti sa tim vremenom. Hoćemo da uradimo nešto dobro, nešto korisno, nešto što će da nam služi. Hoćemo li da izgradimo neku dobru naviku ili ćemo ovako samo da se žalimo, da kukamo i da, evo, samo da pustim neku drugu muzikicu, pošto ovo je sa pevanjem pa da nas ne dekoncentriše. E tako, ušto volim. E, drago mi je, dragi moji ljudi, da se i večeras družimo. Ja ću vas i večeras pozdraviti našim čuvenim pozdravom. Hvala ti, hvala ti, hvala ti. Kogod prati ovaj izazov, zna da je to bukvalno naša mantra, naše reči kojima se pozdravljamo, naše reči sa kojima idemo kroz dan, naše reči sa kojima se budimo, naše reči sa kojima idemo na spavanje. Za one koji možda ne znaju, ovo je izazov Zahvalno srce je magnet za čuda. Nažalost, danas je bukvalno zadnji zadatak. Sutra ćemo da radimo bukvalno ono, reviziju čitavog izazova i onako neke smernice za nadalje. Tako da će i sutra da bude zanimljivo da vidimo šta smo mi to sve uradili, gdje sve možemo da primenimo sve ovo što smo naučili. A vi ako ste možda tek sada prvi put došli i vidjeli i ne znate o čemu se radi, dobra stvar je što imate snimke svake večeri, svakog izazova, svakog zadatka koji smo radili. Postoje 3 sezone ovog izazova, sada je ovo 3. sezona bila. Svaka sezona je bila posebna na svoj način. Izazov radimo po knjizi Zahvalno srce, magnet za čuda, ta knjiga još ne postoji. Možda će postojati iako je ja napišem. Ili neko od vas. Ali radimo po knjizi Magija. Pisac knjige je Rhonda Byrne, žena koja je napisala i knjigu Tajna.
Knjiga zapravo govori o zahvalnosti i mi kroz 28 zadataka budili smo energiju zahvalnosti, održavali smo energiju zahvalnosti, gradili smo naviku zahvalnosti i trudili se da izgradimo jednu vrlinu zahvalnosti kroz 28 odvojenih zadataka, od kojih su neki bukvalno su se radili od prvog do zadnjeg dana, neki samo tog dana, neki smo ponavljali više puta. Obrađivali smo sve oblasti našeg života, i financije, i ljubav, i partnerske odnose, i znači sve porodične odnose, zdravlje, znači bukvalno smo pokrili čitav naš život, a sve to kroz prizmu zahvalnosti. I vi koji ste pratili ovaj izazov, vidjeli ste da ja vam ne dajem samo zadatak koji je tamo u knjizi, nego da govorimo o puno korisnih stvari, puno dobrih stvari, puno stvari koje nam mogu koristiti. Vidjeli ste da sam vam preporučila i puno knjiga, da sam vam preporučila i puno filmova i sve što je u međuvremenu mene dotaklo, delila sam sa vama. Tako će biti i večeras. I preporučit ću vam da pogledate i poslušate predavanja gospodina, to je jedan izuzetan naučnik, ja sam više puta o njemu čula, ali nikada nisam imala prilike da, znači samo sam posredno čula, Spasoje Vlajić. Danas mi je moja nova učenica Rikija rekla kako je boravila na njegovim seminarima, na njegovim edukacijama koje održava dva puta nedeljno u Beogradu i kaže da su izuzetne edukacije, izuzetna znanja pruža. I malo pre sam baš pre live-a slušala jedno njegovo gostovanje na televiziji. Ljudi, čovjek prepun znanja, puno govori o Nikoli Tesli, o njegovim dostignućima, o upotrebi dostignuća Nikole Tesle, a i ne samo to, znači govori o spajanju tradicionalne, savremene medicine, o spajanju nauke, vere, o spajanju, bukvalno čovjek sa toliko velikim nivom svesti, fantastično, znači baš me oduševio, Spasoje Vlajić, zapamtite, moja preporuka. I kažu da su mu knjige izuzetne, da su pune savjeta, pune dobrih nekih tehnika, korisnih metoda. Sve to možemo da nađemo, da primijenimo, da probamo i da vidimo da li zaista to tako jest. Ja vam uvijek kažem, nikada ne uzimajte ništa zdravo za gotovo, kao ni ovaj izazov. Uvijek sam govorila, uzmite, uradite par vežbice iz ovog izazova, vidite da li vam to prija, da li vam to promeni energiju, da li vam to donese nešto dobro, ako vam služi, primenjujte. Ako ne rezonira sa vama, niste trenutno u tom fazonu ili nešto nije vama po volji, u redu je. Nemojte sebe nikada ono, e sad moram, i onda ono, stvorite kontraefekat, uopšte ne osjetite to što radite. I onda, dragi moji ljudi, nema to velikog efekta. A kroz ovaj izazov zahvalnosti, mi smo kroz 28 zadataka bukvalno svakodnevno razvijali kod sebe zahvalnost i tu energiju zahvalnosti zapravo koristimo da kreiramo svoj idealni život. Na početku ovog izazova, tako reći u nultom onom videu, u početnom onom koji sam radila kada sam najavljivala ovaj live, ja sam vam objasnila kako trebamo da krenemo od toga što napišemo kako izgleda naš idealni život. Bez toga da razmišljamo kako će se to desiti, da li će se to desiti, na koji način, samo da napišemo ono sliku našeg idealnog života. Zato, kako bi ovu energiju zahvalnosti usmjeravali ka tome da kreiramo svoj bolji život. Na koji to način? Pa ne, ljudi, nikakva to nije magija, nikakve nisu to vrađbine. To je samo podizanje energije, to je samo odašiljanje divne energije zahvalnosti. To je samo podizanje vibracije. Kroz sve ove vežbice koje smo radili, mi smo zapravo učili kako da stalno zračimo zahvalnošću. Zahvalni ljudi su ljudi koji su i puni ljubavi. Zahvalni ljudi su i ljudi koji ne mogu dugo da se ljute, ne mogu dugo da budu ono namrgođeni, ne mogu dugo da brinu. Jer jednostavno ne možete u isto vrijeme imati energiju zahvalnosti i energiju ljutnje, mržnje, besa. Jednostavno, energija zahvalnost je toliko visoka, toliko lepa, toliko divna da ona u sebi rastopi. I znači, brzo vas prođe i vaša ljutnja i šta god to bilo. Između ostalog, jedan od razloga zašto jako volim ove izazove, što je jedan od glavnih Reiki principa, danas sam zahvalna za sve. Treći Reiki princip. Prvi, danas ne brinem. Drugi, danas nisam ljut. Danas sam zahvalna za sve, danas radim pošteno i danas ću biti ljubazna i dobronamerna.
Zamislite, dragi moji ljudi, kad bi svi ljudi samo poštovali ovih pet reiki principa. Bez obzira da li su u reikiju ili ne. A ja kažem, samo da makar zahvalnost naučimo kroz ovaj izazov i da što češće praktikujemo zahvalnost. Ja sam pre izazova zahvalnosti mislila, pa ja sam zahvalna, pa šta? Svi mi mislimo da smo zahvalni. I znate ono, kad smo zahvalni? Pa zahvalni smo kad nam neko otvori vrata, kad nam neko pusti piće. Zahvalni smo kad nam neko učini neku uslugu, kad nam neko nešto pokloni. Naravno da smo zahvalni. Ali kroz ovaj izazov zahvalnosti učili smo da budemo zahvalni na svojim greškama, učili smo da budemo zahvalni i na našem zdravlju, i na našem finansijskom, i na našem finansijskom statusu, kakav god je on u ovom momentu. Učili smo da budemo zahvalni da, ne znam, unapred neke stvari, da budemo zahvalni kao da se stvari već ostvarile. Tako da kroz ovaj izazov zaista i više puta smo se vraćali na neke stvari, na poboljšanje odnosa, poboljšanje zdravlja, poboljšanje finansijske situacije. Vidjeli ste, imamo gomile tih vežbica koje smo radili. Ja kažem, ako vam ništa drugo, ako nećete da radite ceo izazov, makar pojedine vežbice iz ovog izazova odradite, a ja da se ljudi ne bi mučili da gledaju ceo live, bukvalno sam uvijek ispod svakog live-a i na YouTube-u imate i celu playlistu sa svim live-ovim. Uvijek sam napisala ispod, zadatak za danas je taj i taj. I bukvalno ako čovjek ne želi i nema vremena pola sata ili 45 minuta da vidi sve što je bilo u live-u, ok, imate čak i knjigu magija, možete i individualno raditi. Ali poenta ovog live-a i svih ovih live-ova i ovog izazova nije bila da svako radi posebno. Ok je, i pokrenut ćete tu energiju ako sami radite, i ako sami čitate knjigu, i ako sami pišete zahvalnosti, i to je predivno. Ali je mnogo divnije ovo što smo mi radili svi zajedno. Jer se onda ta naša energija ne sabira, nego se množe te energije i onda ono, stvarno se stvori jedna zajednička energija koja je mnogo jača. Ljudi moji, evo malo pre baš slušajući Spasoja Vlajića i on opisuje kako su radili neku vežbu gdje su se svi uhvatili za ruke. A ja to, na primjer, nisam znala. A na Reiki radionici smo baš radili tako jednu vežbu gdje smo se svi držali za ruke, gdje smo se svi onako povezali. I kaže, pa nema tu nikakve, ne znam, magije nešto če. Nego to je jednostavno, znači povežemo se energetski svi zajedno i onda ljudi moji pojačamo svoju energiju. To vam je kaže kao kad povežete akumulatore jedan na drugi ili kad povežete baterije jedna za drugom i vi dobijete mnogo veću energiju nego da je svaka baterija posebno, jel tako? E pa, tako isto i sa nama, jer mi smo isto hodajući magneti. Zakon privlačenja zato tako i djeluje, jer mi smo bukvalno ta energija koju odašiljemo. Tako da, dragi moji ljudi, mnogo je važno kojom energijom zračimo, šta je to što non stop odašiljemo, da li smo stalno u brizi, pa zato prvi reiki princip, danas ne brinem, ili se stalno ljutimo. Ja kažem, ima ljudi koji su bukvalno čitavog života ljuti, znači non stop imaju razlog da budu ljuti. A ako ste možda, ono, da vam je mnogo dug period u životu loše, a kad pogledate svoj život, ono, kao, sve vam je u redu, ono, porodica na okupu, svi zdravi, imate posao, imate partnera, imate ljubav, imate, znači, a imate neko nezadovoljstvo. Znate šta bih vam ja preporučila? Da baš onda uradite izazov zahvalnosti. Možda samo niste dovoljno zahvalni, možda samo niste osvestili. To vam kaže osoba koja je mislila da je zahvalna, a tek kad je krenula sa izazovima zahvalnosti, osvestila je koliko nije umela da bude zahvalna. Zahvalnost je zaista umeće. I dobra stvar je što može svako da ga nauči, svako da ga savlada. I meni je predivno što su mi roditelji pisali kako su učili svoju decu da pišu svakodnevno zahvalnosti. E, to je nešto prelepo. Naučite i vašu decu da svakog dana, ako ne da pišu, makar da kažu, e, danas mi je u ovom danu bilo to, to, to i to lepo i ne znam šta, zahvalna sam što ste mi kupili tu igračku, zahvalna sam što sam bila na, ne znam, na igralištu sa drugom djecom. Deca su, ljudi moji, zahvalnije nego što smo mi. Ono, i mi smo nekada bili ta djeca i mi smo nekada umeli biti zahvalni, a onda polako zaboravimo. Zato što stvari krenemo da uzimamo zdravo za gotovo. A jučer sam se ono rasplakala gledajući jedan klip, baš ono, pokazuju kako djetetu, ja mislim da je da li ima 2 godine ili godine i pol dve, tako nešto. I djetetu skidaju sa lica, bilo je operisano, rođeno je slepo, znači nikada nije vidjelo ni trunku svetlosti. I operisali su joj oči i dugo je bila sa onim, kako se to zovu, te zaštite. I sada pokazuju kako njoj skidaju te zaštite sa očiju.
I onda njen prvi susret, kako dete vidi svetlost, kako dete prvi put vidi svoju majku, znači ono, meni su suze potekle gledajući to. I onda sam shvatila koliko, i to stalno nam Bog daje podsjetnike koliko trebamo da budemo zahvalni na tako običnim stvarima kao što su ove oči. Bez obzira da li nam je vid mnogo dobar, perfektan, manje dobar, opet imamo vid, makar i malo. Znači, ono, kad ima jedna slepa devojka koja je pisala, ono, koliko su ljudi srećni što mogu da vide boje, što mogu da vide svoju decu, što, zamislite takve neke stvari, koliko zapravo mi zaboravimo, koliko zapravo imamo razloga da budemo zahvalni. I ovaj izazov nas zapravo sve vreme podsjeća na sve ono što imamo da budemo zahvalni. Onda sam juče isto tako videla jedan klip gde detence, pa isto tako nekih 3 godina, i rođeno je bez ruku i bez nogu. Znači, onako, ima do ovde ruke, to su neki ostaci, i bukvalno ono, 10 cm kao to gde su trebale noge da budu. I majka ga stavila tamo u neku kanticu, kupa ga, i stavila detetu krpu. I kaže mu, ajde sada operi svoje oči, i dete sa onim ostatkom od ruke uzima krpicu i bukvalno ovako i pere svoje oči. Ona mu kaže, ajde sada operi uvo, i dete uzima onu krpicu i pere uvo. Mislim, glupo je što ovo pokazujem na sebi, ali hoću da vam kažem, samo da osvestimo koliko stvari zapravo, stvari, kad kažem stvari, ne mislim samo na stvari, nego koliko imamo razloga za zahvalnost. I nemojte da mislite, pa ja nemam razloga, ja sam možda bolestan, ja sam izgubio posao, ja sam izgubio partnera, ja sam ovo, ja sam ono. Niste vi to. Ne poistovećujte se sa tim. To isto stalno potenciram da shvatite. Čovjek nije njegovo ponašanje, čovjek nisu njegove emocije, mi smo ono što je iza, mi smo onaj posmatrač. I znači, to su sve samo faze, to su sve samo periodi, to su sve samo naše lekcije. Prihvatimo ih i pustimo ih. I mnogo ćemo lakše prolaziti kroz sve to, dragi moji ljudi. Znači, kroz ovaj izazov zahvalnosti učili smo od prvog dana da pišemo svakog dana 10 zahvalnosti. Ako ste pisali svakog dana 10 zahvalnosti i ako ste to radili u danima kada nismo imali ove lajvove, ako ste ga radili samo u danima kad su bili lajvovi, ovo je 28. lajv puta 10 zahvalnosti, vi ćete sutra ujutru imati 280 zahvalnosti u vašoj svešćici zahvalnosti. I kada padnete, i kada izgubite snagu, i kada počnete da sumnjate u sebe, i kada prolazite neki težak period, vratite se toj vašoj svešćici, tom dnevniku vaših blagoslova. I setite se koliko zapravo imate razloga na čemu možete biti zahvalni. I molim vas, nastavite da pišete 10 zahvalnosti svakog dana. A ako ste još pisali svakog dana, pa vi onda imate preko 500 zahvalnosti, jer ovaj live traje koliko, 8 nedelja, 56, pa znači tako nekih 560 zahvalnosti ako ste svakog dana pisali. Još ako ste bili vredni, pa ste pisali i više od 10 zahvalnosti, wow, blago vama. Ja, znači, svaki dan počinjem pisanjem zahvalnosti, i kad radim ove lajvove i kad ih ne radim, meni je to sad postalo ono nešto bez čega ne izlazim iz kreveta, što i vama savjetujem. Znači, prvo ujutru ispišite 10 zahvalnosti, kome, zbog čega i na čemu smo zahvalni. Takva jedna konkretna zahvalnost, usmerena zahvalnost, je toliko jaka, toliko čista, toliko divna energija, da nema šanse, dragi moji ljudi, da se ne osetite bolje, makar za nijansu kad to uradite. I sa takvom energijom kad uđete u dan. Onda znate da od drugog dana imamo kamenčić zahvalnosti. Gde svakog dana, na kraju svakog dana, setimo se kakav nam je dan bio, setimo se svega dobrog iz ovog dana i odaberemo koja je naša najveća zahvalnost. I umjesto da idemo sa brigama na spavanje, umjesto da idemo ljutiti, umjesto da idemo u svađi ili ko zna čemu, mi zapravo idemo sa zahvalnostima na spavanje. To je toliko jedan dobar običaj, a toliko lako. Znači, stvarno nema osobe koja ne može to da uradi. Znači, bez obzira, znači, ne postoji osoba bilo kakve mogućnosti ili nemogućnosti da sada imate. Svako može da nauči, makar to, da bude zahvalan. Ako niste u mogućnosti da pišete, snimajte se, govorite zahvalnosti i slušajte, preslušavajte vaše zahvalnosti. I to je sasvim fantastično. A vežba broj 28 učit će nas, dragi moji ljudi, da se svakog jutra osvrnemo, odnosno da se
ne ujutra, nego da se na da se u toku dana, znači evo ovo je zadatak za sutra, zadatak 28. Sutra u toku dana da se sjetite vašeg prethodnog dana. Znači sutra je 3. novembar i vi u toku dana sjetite se 2. novembra i sjetite se šta je sve to bilo lepo i dobro u tom vašem danu, na čemu sve možete da budete zahvalni. Znači mentalno treba da prođete kroz vaš dan. A mi toliko žurimo, jurimo i ne proživimo neke stvari. Doživimo toliko divnih stvari, doživimo toliko lepih susreta, lepih razgovora, lepih trenutaka, lepih obroka, lepih, ma svačega nečega lepog. Ali toliko žurimo da često uopšte nismo ni u tom trenutku, nego mi već razmišljamo šta ćemo sledeće da radimo, šta ćemo sledeće da kažemo. Evo opet neka mušica, krenula je da me... Nema veze. Znači, poenta je da se setimo jučerašnjeg dana i da vidimo šta je to u jučerašnjem danu bilo tako dobro. I ako ne možete u momentu da se setite, nemojte da silujete sebe i da sad nešto primoravate. Možete zapisivati i to je uvek bolje, a možete samo ovako mentalno da se setite. I znači, sutra u toku dana nemate određeni broj. Neću da vam kažem setite se 10 stvari ili setite se 7 stvari. Ne, možda ste ceo dan bili kući jednostavno, pa niste imali puno previše nekih razloga za zahvalnost. Ili niste ono, jednostavno nije vam nešto bio neki dan. I nađete makar jednu zahvalnost. I da vam je bio najgori dan u životu, verujem da možete da nađete jednu jedinu zahvalnost. I to je sasvim dovoljno. A ako se malo više potrudite, zaista verujem da u svakom trenutku svog dana možete naći razlog za zadovoljnost. Ja sam sada krenula isto jedan izazov sa sobom koji se zove proces prisutnosti. Vidjet ću da li ću to deliti sa vama ili ću to kasnije raditi kad ja prođem kroz taj izazov. Traje 10 nedelja. I onda ima jedna, svake nedelje imate jednu afirmaciju. Afirmacija koja je za ovu nedelju glasi: svaki trenutak je važan. Znači, ne, nego ovaj trenutak je važan. I to je bukvalno jedna afirmacija koju ponavljate u svakom momentu svog dana. Kad god ste slobodni, kad god nešto ne radite ili niste mentalno angažovani, i vi samo ponavljate: ovaj trenutak je važan. Ovaj trenutak je važan. Ovaj trenutak je važan. Zamislite koliko nas ta rečenica vraća u sadašnji trenutak. I ne znači ne šalje nas u prošlost, ne šalje nas u budućnost, nego nas podsjeća koliko je važno da budemo prisutni. I zašto ne možemo da se sjetimo ni šta smo doručkovali često? Pa zato što nismo prisutni. Zato što još nismo doručkovali, mi već razmišljamo gdje ćemo da idemo, šta ćemo da radimo, s kim treba da se sretnemo, kome treba da se javimo, koliko imamo notifikacija na Facebooku, koliko mailova treba da odgovorimo, kakve sve obaveze imamo za danas. E, ova vežbica koju ćemo raditi kroz izazov zahvalnosti, naša zadnja vežba za 28. za 28. dan, je takva da se osvrnemo na prethodni dan i da osvestimo šta je to sve bilo divno, koji su to sve naši razlozi za zahvalnost u prethodnom danu. I, na primjer, stigla mi je uplata od, ne znam, od tetke iz Australije u prethodnom danu. Ili, ne znam, suprug me vodio na ručak u nekom restoranu, ili dete mi je dobilo peticu, ili, znači, ljudi moji, i najsitnije stvarčice, ali da pojente da izazovete taj osjećaj. Ovaj trenutak je važan. Hvala Vanja što si opet napisala. Koristite tu afirmaciju da vas podsjeti koliko je važan svaki trenutak. I vidjet ćete koliko ćete svesniji da budete kada se stalno podsjećate koliko je svaki trenutak važan. I onda sutradan, kad treba da se setite šta je sve bilo dobro u prethodnom danu i na čemu sve imate biti zahvalni, nabrojite svoje zahvalnosti i kažite hvala ti, hvala ti, hvala ti. I osetite tu zahvalnost. Znači, poenta svega što mi radimo je zapravo da izazovemo te osjećaje. Znači, zahvalnost, ako bi mi samo pričali reči hvala ti, hvala ti, hvala ti, to možda ponekad bi dobro delovalo. Ali ako osetimo svaki put kad kažemo hvala ti, hvala ti, hvala ti, i osetimo da te reči dolaze odavde, da ih ne izgovaramo odavde, hvala ti, hvala ti, hvala ti, hvala ti, hvala ti, ono, ne, nego odavde, hvala ti, hvala ti, hvala ti, da zaista izazovete taj osjećaj.
Evo, reći ću vam isto jednu prelepu vežbicu. Ako se me dobro zapamtilo, pošto sam je malo pre, baš pre lajva slušala, Spasoje Vlajić je objašnjavao, baš o tome kako možemo da utičemo na sebe i kako možemo kod sebe da izazovemo određeno stanje. I evo sad ću vam ukratko to pokazati. Nisam valjda odužila previše live, nisam, ne bi trebalo. I sad, šta se događa? Znači, evo ovako. Lagano se umirite. Udah. Izdah. Lagano. Sada ću vam pokazati koliko je velika moć reči i koliko zapravo reči mogu da izazovu u nama određene osjećaje. Reč koju ćemo izgovarati je smirenost. Smirenost. Kažu da je smirenost osobina anđela. Tako da kada sebe uvedemo u stanje smirenosti, mi se bukvalno povezujemo sa anđelima. Osetite kako ta reč smirenost se polako širi kroz vas i izaziva upravo taj osjećaj smirenosti u vama. Smirenost. Dozvolite da taj osjećaj se proširi kroz čitavo vaše telo. Osjetite ga svakom ćelijom svog bića. I to je to. To je poenta ove vežbe. Da vidite kako određene reči deluju na nas. Evo, meni je potekla suza dok sam ovo izgovarala. Nadam se da ste i vi dozvolili sebi da osetite upravo taj osjećaj smirenosti. I da se ta smirenost proširila čitavim vašim bićem. Sa tom divnom i nežnom energijom, sa tom smirenošću, ostavit ću vas večeras, poželeti lep ostatak večeri. Uživajte, dragi moji ljudi, i sutra se vidimo u završnom lajvu u izazovu Zahvalno srce je magnet za čuda. Znači, zadatak za sutra je da se prisjetite današnjih dana i da vidite šta je sve to bilo lepo i na čemu možete biti zahvalni. Ispišite te zahvalnosti. I ne morate odjedan put, možete više puta u toku dana da se vratite na ovaj dan i da se setite šta je to bilo dobro, šta je to bilo vredno. Ja se nadam da ste i večeras uživali, da ste i večeras dobili nešto vredno, nešto lepo, nešto korisno i da ćete primeniti. Primena jednako promena. Laku noć, dobre moje duše, i vidimo se sutra uveče u 9 sati. A do tada, ne zaboravite, zahvalno srce je magnet za čuda. I ne zaboravite i ovo, da ko u čuda veruje, taj čuda i stvara. I tako je, hvala Vanja što opet podsjećaš. Ovaj trenutak je važan. Svaki trenutak je važan zapravo, ali ova afirmacija, ovaj trenutak je važan, vraća vas momentalno u sadašnji trenutak. I kad god osetite nemir, kad god osetite strah, kad god osetite nešto da vas drma, da vas ljulja, ljudi moji, samo upotrebite reč smirenost. Smirenost. Smirenost.
Pričat ćemo još u live-ovima o tim nekim stvarima koje mogu da vam koriste. Eto, to bi bilo sve za večeras. Puno vas volim, puno vas pozdravljam i hvala vam. Moje ime je Tanja Živković i tu sam za vas. Laku noć!